Hvala, gospođo predsednice. Imam pitanje za Republičkog javnog tužioca. Ja sam naime ovo pitanje postavio tamo gde sam mislio da mu je mesto, a to je na Odboru za pravosuđe kada je tužilaštvo podnosilo godišnji izveštaj za 2015. godinu. Nažalost, na tom odboru predstavnici tužilaštva su ćutali kao da sam ih pitao za Savamalu, a nisam. Pitao sam ih za pojašnjenje njihove izjave o takozvanom državnom udaru iz 2015. godine. Pa ću vas podsjetiti kratko šta je Republički tužilac rekla 2015. godine o aferi poznatoj u javnosti kao državni udar. Srpsko tužilaštvo poručilo je sinoć da će u saradnji sa drugim državnim organima sprečiti destabilizaciju zemlje pokretanjem odgovarajućeg krivičnog postupka. Republički javni tužilac Zagorka Dolovac izjavila je da više javno tužilaštvo u Beogradu proverava sve navode koje su iznete u javnosti na račun premijera, kao i osnovanost i istinitost krivične prijave koje je podneo Aleksandar Kornic. Tužilaštvo takođe zahteva da se utvrdi ko i s kakvim ciljem ove informacije izneo u javnost. Tužilaštvo će u skladu sa svojim zakonskim ovlašćenjima zaštititi ustavni poredak i vladavinu prava tako što će brzo i efikasno u saradnji s drugim državnim organima sprečiti destabilizaciju zemlje pokretanjem odgovarajućeg krivičnog postupka, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena. Od destabilizacije zemlje pre godinu dana, od toga da će javnost biti brzo i blagovremeno obaveštena, da će biti podnete krivične prijave, imali smo samo muk od strane tužilaštva. Pa je moje pitanje za tužioca, nadam se jednostavno i nadam se da će odgovor tužioca biti odnos prema ovom parlamentu, a ne odnos prema meni ili Liberalno-demokratskoj partiji, odnosno nadam se da će tužilac ovog puta odgovoriti na sasvim jednostavno pitanje. Šta se desilo sa državnim udarom? Šta se desilo sa destabilizacijom ustavnog poretka? Da li je bilo destabilizacije pod jedan ili nije bilo? Ili je cela priča bila izmišljena? Ako je bilo destabilizacije ustavnog poretka, šta je tužilaštvo uradilo? Da li je podnelo krivične prijave i protiv kojih lica? I u kojoj fazi su te krivične prijave? Mislim da smo svi često svedoci da tužilaštvo svesno, nesvesno, namerno ili kako god se uključuje u neke političke igre. Ali politička igra u kojoj se govori o destabilizaciji zemlje je suviše ozbiljna stvar da bi propustili tužilaštvo da na takav način, tako neozbiljan način u tome učestvuje. Mislim da je u interesu i ove skupštine i svih građana da dobijemo odgovor i zatvorimo to pitanje još jednom, da li je bilo državnog udara, da li je bilo destabilizacije zemlje, da li je bilo, kako se ovde kaže, ozbiljnog narušavanja ustavnog poretka. Mislim da su to suviše ozbiljna pitanja i nadam se da će tužilaštvo odgovoriti na sve ovo. Hvala.